Jer ti fin. Šta ja znam, fin je. Nema ti mačka ko što je moj Bonny. A kad sam ga našao, bio je ko pahulja, mali smo se. A vidi ga sad, koji san. Na objeku dite. Ja se s nikim ne ispričam ko s njim. Jel da me sve razumiš, Bonny moj? Bonny. Nemoj bolan, Divko, svašta pričat. Martine. Vidi. Ja sam se vratio. Nada ti je bilo teško bez čoče. Pa dobro, ima čika Savo, aj Leon se brinu o nama. Leon, bivši načelnik. A ko je Savo? Kapetan u kasarni. On me učlanio klub radi amatera. Nebitno. Krv nije voda. Ovo će sve onako jednog dana biti tvoje. I ako hoćeš, moraš doći, živit ovdje. Ovo je tvoja kuća. Znam da ti ne možeš odmah, ali ti razmisli.